Ja se zovem Saša Dobrić iz Novog Sada, živim u Vojvodini i u Sloveniji. Tako da nas to nekako zbližava, taj Maribor 2 i Novi Sad, kao predstavnice kulture. Ova moja kutija je za mene bila izazov, jer nikada pre toga nisam radio na nekoj kocki. To je kao da sam uradio 3-4 slike i to je nekako trebalo da se poveže. Slika je nastala iz nekog mog razmišljanja, pošto ja volim da živim na moru. Znači, ovo je kao morski motiv, a i kosmički motiv. Iz ove bele tačke je krenuo veliki bum. Tako da sam nazvao ovu kocku Prapočetak. Početak je za nas nekako iz mora, život se i rodio u moru, zahvaljujući nekom od gore, ali svejedno. Tako da je ta veza mora i kosmičke neke širine za mene ovako jedna velika tema.